Odog, dana inspirisala. Odog da zapalim cigaru, iznervirao sam se. Pokušavao da ti objasnim da shvatiš najbolje moguće, razumiješ? Neke cipele. Sliče će da ja igram s tobom, te vrak, sinom. Šta radiš, da jedeš? Da. Ajde, kad jedeš da pričamo. Pa. Ajde. Mislim da nema potrebe da pričamo. Sad ja kako se ti bolice dobila? Ti dobila cipela? Nikak, ti zlatne neke. Ja rekao, zelara sa nekim za tetku, rekao. Pa ja isto, ne znam šta je to. Čekaj, i tebi se dozinjivio. Ti mene nekad vidio u cipelama na špici. Nisam vidio. Šta si dobila? Ovako, one na špici isto, ko Sandra, samo zlatne. Okej, okay, volim ja zlatno, ali... Što mi nisu posle, ja nosim visoke štika uvek sa otvorenim prstima, da ne dobijem one čuknjeve. A imaju te visoke, ove moje crne...